Pozdrav braćo, sestre i kumovi, dobrodošli u novu epizodu Kingdom 2 Crownsa. Nastavljamo tamo gdje smo stali u prethodnoj epizodi. Ok, prošlu epizodu smo uspjeli nekako da izguramo sa punim mesecom, što je najzebanija stvar u ovoj igri. Tako da definitivno moramo bolje da se organizujemo po tom pitanju, što znači moramo da dovedemo dosta novih ratnika kako bismo izdržali ove sve moguće dalje ofanzive. Ok, super. Možemo da napravimo novu farmicu. Također što ću sada da uradim jeste zapravo da vratim brod. Mislim da je vreme da se mi polako vratimo na naše ostrvo koje nam je nekada pripadalo. Tako da i da je vreme da se tamo upgradeujemo. Ok, sad smo akvarili arčere. Vreme je lepo da se vratimo na naše prvo ostrvo i da uzmemo Feniksa i također da uzmemo upgrade za arčere kako bismo izdržali ovaj sljedeći pun mesec koji bude bio, jer smo u suprotnom nagrabusili ako ne uzmemo upgrade za arčere. To je to, došli smo do maksimuma što se tiče gradnje broda, tako da bi trebao sada da bude pušten u rad, što se kaže. To je to, izgradili smo brod. I još malo parica ću da pokupim i sljedeći dan mi se polako vraćamo u postojbinu. I onda ćemo lepo da izgradimo do ovog maksimalnog nivoa bazu tamo i da uništimo luku i portal sa desne i leve strane. Tako da onda možemo da se vratimo nesmetano, da nam se ne uništi brod, da možemo nesmetano da se vratimo nazad. Samo da vidim šta radim sa ovim. Aha, samo zvonim, šta? Aha, to je vjerojatno da im dozvonim da idemo nazad. Što ćemo sad već odmah lepo da uradimo. Samo da mi vidimo. A, nemam parica, da li je moguće? Ok, da li ovi imaju neki parici? Divno. Divno. Ok, sazvao sam ja ljudi da se mi lepo vraćamo kući. Ne vredi, brati. Ne vredi ovdje ostajati, samo ćemo da poginemo. Ok, ajmo mi polako da se vratimo tamo gdje pripadamo. Ovo je treće ostrvo, mi to ne želimo, mi želimo se vratimo našem prvom ostrvu. I evo, vratili smo se prvom ostrvu, ovdje nam je 12. dan, samo da mi vidimo, kako je ovo sad brz mount ovdje, čoveč. Ok, definitivno ćemo da uzmemo još ratnika i definitivno ću da upgradeujem zidić. Imamo kakvi su ovdje sa lovom, pa i ne baš toliko sjajni. Ali bit će bolje, ne sekiram se ja. Samo da vidimo, pa ti nemaš šta da radiš. To je sjajno što nemaš šta da radiš. Zato ćemo mi lepo da unajmimo jednog buildera i malu gomiletinu arčera. Ok, ajmo, pratimo sada, kaže nam vila da pratimo. Da vidimo zašto da pratimo. Šta je razlog praćenja ove vile? Evo, pratim te. Ok, pratim te, ajde. Pokaži mi šta hoćeš. Ajde, brže. Pa, hoću da te pratim, brate. Vidiš da mi je crko jelen. Šta kaže? Dobro. Pa ti hoćeš da umrem, bre. Ne, kupim dijamante. Pa zajeba me. O bože, zajeba me vila, ladno. Ok, bukvalno sam razočarani otac. Trenutno, ne mogu da verujem, brate. Ne mogu verujem da se zajebala vila. Ladno su nam uzeli dijamant sad. Zbog nje smo bukvalno izgubili dijamant sad. Da li je moguće, brate? Brate. Kako sam se sad smorio, neviđeno, brate. Svaka čast, ljudi. BDP nam je skočio za 1000% trenutno. Ništa, čekamo sad noć, da vidimo da li ćemo se izvući samo sa ovim zidom ovdje. To se nisam setio odmah da upgradeujem, nadam se da ćemo izvući. Pošto imamo dosta ratnika, pa i nije toliki problem. Evo, stižu nam zombići. Da vidimo kako ćemo da izvučemo ovo. Izvukli smo itekako, brate. Itekako ćemo ovo da izvučemo bez problema ikakvih. Pa to je sjajno.
pokidali smo ih bukvalno. Divno. Odlično, odlično, odlično. I evo ga upgrade za arčere. Još samo da ga aktiviram sa novčićima. To je to, imamo upgrade za arčere. Sad će biti arčeri mnogo jači. I mnogo korisniji zapravo. I Feniksa. Nešta! Nemoj me zezati da je onaj dijamant bio neophodan. Au, koji smor. Šta je sad? Ćeš opet da me zajebeš? Da, ovo je Vila rešila da me zajebava, očigledno. Ne pa ja, neću da idem s tobom. Zajebi, mrš. Neću da idem s tobom. Neću da te pratim, da opet izgubim dijamant. Apsolutno me ne interesuje. Možeš do sutra mi bleješ tu i da me navodiš gde da idem. Ne pada mi na pamet. Smo se razumeli. Znači 0 poena, pameta bez. Ne pada mi. Tebra ne. Ja da uništavam teritoriju sebi, no. Da, okej, apsolutno imamo previše ratnika. Ovo ćemo kod šale da razbijemo portale na prvom ostrvu. Tako da to neće biti problem, samo moramo ove vođe isto da napravimo, ali to ćemo očigledno moći tek sljedeći dan, nećemo moći sada. Što je malo, ali bože moj, nema veze. Znaš šta, Vilo? Ne, zajebala si me, nemam dijamant, ne slušam te više, ne interesuješ me. Ma možeš do sutra mi pokazuješ gde da idem. Marš, ne interesuješ me, druže, ne interesuješ me, ćao, doviđenja. Izgubila si moje poverenje. Ok, nema veze. Šta ćemo mi sada da uradimo jeste da unapredimo našu bazu na maksimalan nivo. Tako da, evo, ajde. Odlično. Evo ga upgrade. Evo, motivisat ćemo trgovca da nam ide po parice. Ovo je bi trebalo... jeste. Evo ga, maksimalan nivo. Šta ćemo još sad samo da uradimo jeste da ove unutrašnje zidine stavimo na maks. I onda, blago babi, mi možemo polako u napad na bazu ovih gremlina. Nema potrebe više da čekamo, stvarno imamo i kinte, dobro, baš ovde i ne, ali imamo na drugim teritorijama dosta kinte, tako da izdržat ćemo mi ovo lagano. Davaj i ti kintu, hvala. Šta vi love držite, ljudi moji, svaka čast. Ajde još i vas, Šta je ovo, čoveče, posto sam milioner, bok te. Da, bankar, drži, druže, love, imamo napretek. Nemoj ti meni da daješ lovu, samo ti uzimaj, druže. Znači imamo love, stvarno napretek imamo love. Evo, drži još parice. A prvo ću sve parice koje imam kod sebe da dam. O, ne, dijamant ne dam. Dijamant je kod mene. Ok, evo sad imamo ove predvodioce za vojsku, tako da ćemo u sljedećoj epizodi da idemo na osvajanje teritorije na prvom ostrvu. Dosta smo iskreno čekali, sad je vreme da osvajamo teritoriju. To bi bilo to za ovu epizodu, konačno ćemo u sljedećoj da idemo u napad, da osvojimo ovo prvo ostrvo i onda da se transferujemo na drugo, i drugo da osvojimo i da idemo na treće i tako dalje i tako dalje. Jedva čekam. Zapravo se konačno nešto dešava. Ako ste uživali u ovom klipu, ostavite like, pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu, lajkujte Facebook stranicu. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, kao i uvek, uzdravlje!